Pa je. I to kašikom. Pa se slučajno dotakneš po licu. Pa ide, ne donesi viljušku da probamo jednu mišu. Naša je to. Tu ovdje da vidim neće. Da, mi je. Kakva glava. Nešto me napušalo, pa šta ti radim? Pa sigurno te neću jebat. Evo sad jednom počeo da jede, odmah svi. Ana je probila led. To vam mora biti jasno. Sad svi došli na tortu. Gledaj što gleda Dejan. Što gleda Dejan. E, moja Ana, svi na tebe naskaču, a kako si ti načela tortu, svi se skupio. A ostade da si je ti načel. Pa da, uvek mi. Uvek Ana kriva. To zato što je postala ko krofnica. Sada za par minuta kad nestane, bit će gdje je to afer i to Daninog prebrata. Ha, ha. I onda će prata ide ovaj, sa Miljanom u potrebu. Pa bila gladna, bila gladna devojka. E, a ja ulazim s ovo, a prani Miljana. Zamisli ti to, bre. Ispod čije? Ispod mog kreveta. A Miljana sa sve ono kutija plastična mi biljuškom u ruci. Jo. A čija je kutija ono bila? Ma. Što je uzela? Aha, ona je krenula, a svoju. Miljana je mislila da ja imam torbicu, treba te pitala par puta, kažem stvarno nemam, ja je bila još iscrpa, dala bebice, razumeš, za nju. I ona kao nije verovala i uputila se sa njim, razumeš, da ide ovaj... Mene je samo iznajmila za prijevoz. Ja ne jedem torte. Čuti, Ana, ti treba da častiš neko kad ti ukrade hranu, verujem. Mnogo su mi krali. Vidim, vidim, zamisli da nisu, kolika bi bila. E, a znaš kako je dobro ovo sa plazmom torta? Samo ti daj, uzmi moj komad, slobodno. Ne, ne mogu. Uzmi moj, odrezat ću ti ja ako te sramota pa ću ti dati. Uzmi si. To za stare simpatije. Da. Koji deo? To ti je ista torta, koji deo? Taj je lepši. Taj je lepši isto torta. Ajde, ovo. Margarina. Da. Odvratno. Pojela četiri parče, taj više odvratno. Ne, ne, da. Pa fondant ti je najgori, to je najviše šećera ima u njemu. Da, to se vidi. Ajde, daj jednu kravu. Vidim, vidi se na mom licu da volim. Faca ti odaje. Faca me odaje. Ajde, da vidim šta je. Aj, mori, banjac! Čekaj, aj, sačekaj onda sad ovako. Ako ćete stvarno da ribate, onda ovako. Aj, čekaj, čekaj. Ako ćete nešto, onda ovako. Fran, hoćeš da mi izvučeš ovu garnituru? Ja ću, ja ću, ja ću, stani. Nemoj, izvin. Ja da će ti biti lakše. Alex! Alex! Sačuva jedno parčence za mene. Ili uzmi nož iz mog kreveta da ne osakatiš tako. A šta je stiglo? Torte, gdje je mi je ovdje godišnjice? Gdje je godišnjice? Najprve otišu.